Prvi put smo na ulici. Prvi put smo na ulici. Kamerman prvi put u životu vozi na ulici. Ja se jako plašim. Inače, ti sestra, ti sad nemaš dozvolu. I ako nas uhvati policija, gotovi smo. Ma nema veze, ajde. Sinova. Ok, ljudi, prvi put smo na ulici. Ti znaš da jedino u Srbiji, te, kad upišeš auto školu, pitaju jesi ti nekad već vozio? Šta, tebe su pitali jesi nekad? A gde ćeš ti? Pa idem, vozim. Šta radiš na pumpi ti, glupa, pa, ne razumem. Tražim rock sok, ovde ga nema, ajde, nema veze. Aj, zaustavi auto. Ne, vidi sad kako ja vozim. Čekaj, sad ćemo ovde da skrenemo. Ljudi, ja sam sad pazi. Ne, gde ovde ovaj? Sad skrećemo ovde. Ne, ja mi ne znam da ovo zna gde. Druga prometna ulica. Dobro. Evo ga. I sad ovde već možemo malo ovako da se opustimo. Ja bih ti rekao da je okej, super, voziš sve sjajno, sutra idi polaži, ali nemoj više moj auto da voziš, je li okej? Što? Šta fali? Nemoj više, molim te, pa nemoj ja više. Ja vozim odlično, vidi, gle. Ljudi, ja ne mogu da verujem da ovo vidim, mogu čak i rupe da izbjegavam, vidi ovo, gle. Jesi se ikad vozio udobnije? Jako se pomera, ljudi, evo. Nije mi dobro. Ja ne mogu da gledam, znači, ajde samo se zaustavi, please, i to je to. Ne, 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 ne,